Svako jutro ustanem u 4.30, zagrejem se za dan ispred mene. Nakon toga istrčim čak 7.852 stepenika i sve to pre nego što popijem svoju prvu jutarnju kafu. Čekaj, okej, ljudi, možda nije ovako napeto. Ajmo na pravi video. Pozdrav moji i dobrodošli. Dan 1 kata je zvanično počeo. Tako da, ustao sam pre možda neka 2 sata, popio vodu s limunom, popio kafu, pojeo doručak ovsene sa borovnicama i sa proteinom. I krenuo sam odmah da se bacim na korake. Rešio sam neke 2.500 sad, tako da došao sam ovde, napravio sam jedan krugić, malo iskulirao i rekao ajde da snimim intro. Šta sam teo da pomenem u ovom intro, što je jako bitno za bukvalno cijel ovaj put, cijelu avanturu i cijelu ova 4 meseca, jeste da sad mi je sve lako i sad se tako osjećam. U fazonu sam ono, ovo će biti najlakši kat mog života. Ali, ono što je jako bitno, prve 2-3 nedelje, staću ovdje, imam lepo svetlo, imat ćete brde motivacije. Bićete u fazonu, ovo je najlakše ikada, biću Bruce Lee, ono, koliko ću se katujem i sve to. Realno gledano, ta motivacija neće dugo da drži. Imate možda nedelju, dve, tri, od osobe do osobe zavisi i tu će stati. Onda vam se neće ići u teretanu, ješće vam se neka palačinka, pizza, krofna i sve ostalo. Tako da, ono što je jako bitno i što govorim sebi u glavi, a govorim sad i vama, iskoristite te prve 2-3 nedelje da napravite naviku. Jer jednom kad motivacija nestane, bukvalno ostaje samo disciplina. Tako da, više tu nema šta. Kažem, neće vam se ići nigde, bit ćete u fazonu realno, sad mi je mnogo, mogu da pauziram dan, ali ako napravite da vam bude navika i da bukvalno dan ne može vam prođe bez šetanja, kardija, dobre hrane i sve ostalo, bit ćete uspješni u tome što radite. Tako da, meni je plan, kažem, da sad završim ovu šetnju, moram da obrijem glavu, da se bacim polako na trening, tako da verovatno se vidimo negde ka teretani. Jeli smo u gym, danas se radi leđa i biceps, i znam da će puno ljudi kaže kao ponedeljak, je ponedeljak se rade grudi. Razlog zašto ne volim da lokujem dan za vežbu je zašto ponedeljak svi rade grudi, i onda odeš na klupu za bench i svi su tamo, ili gde god, ne znam gde bench, ali nije ni bitno. Kapirate pojentu, tako da ovako imamo slobodnije mašine, a to je IQ 1000. Tako da idemo da odradimo trening, kažem, prvi trening svako neće biti ništa gubitka snage, to jer realno tijelo i dalje nije skapiralo da će imati manje kalorije i sve to, tako da kapiram će biti jedan lagani trening. Ajmo gym. I evo nas u teretani, ljudi, radimo leđa, hex attachment, apsolutno predobar, jako bitna stvar za ovaj lat pull down, da skroz istegnete do kraja i onda privučete ka sebi. Nakon toga radimo ovaj seated row, možda i moja omiljena vežba u teretani za leđa, isti princip kao i lat pull down. Nakon toga sam radio tiba row koji nažalost nisam snimio i nakon toga sam malkice pogodio i zadnje rame. Nisam radio ovdje full range of motion, objasnit ću malo više kad budem radio full training video. Nakon toga za biceps dve varijacije, jedna hammer, jedna klasična, i to mi manje više bio trening za taj dan. Jo, gledamo se u kardio, hoće biti nov frame za moj video serijal. Uglavnom, sreda, kardio dan broj 2, tek sam krenuo. 10 minuta sam na traci, 4-5 brzina, polako ubrzam. I gleda se lagani baki handma, tako da, nemam pojma, ako ste u teretani, stavite na fon neki anime, neku seriju, i realno ne idem pola sata, nego epizodu i tako lakše brojem. Tako da, ide baki, valjda da dobijem kopirec, ovo nam pojma. Ide lagani kardio. Let's go! Ok, ljudi, random uključenje. IBL se trenutno događa, ja ne radim game broj 2. Jeo sam. I bio sam u fazonu, nisam prešao dovoljno koraka i sam malo prošetam. Tako da, na telefonu gledam game IBL-a i šetam se u krug da nabijem 10k. Sad sam tipa nekih 6500. Tako da, ono, šetam se u krug, nabijamo korake. Jeo sam, tako da se osjećam predobro, tako da bomba, držimo se. Najiskrenije, mislim, nemam pojma, kažem, više će bude mnogo gore ova prva nedelja, ali za sada je turbo as, mojmak. Evo me na poslu i pošto sam cijel dan bio napolju, nisam stigao da prepojem hranu, niti je Klara stigla mi prepoje hranu, nisam bio kući da je uzmem, tako da sam morao da naručim, ali vidjeti šta sam naručio, ja što ne naručio, moj dragi kolega Rale, tako da pasi se do. Ok, neću mu diram hranu, ali naručio je fazo neku gurmansku punjenu pljeskavicu ludnica. Umeđu vremenu, zelena salata, kupus, pileće belo bez sosa, i u fazonu ste lišajna, pa to će biti suvo. Da, to nije sos, tako da ide lagani has, ali iskreno toliko sam gladan da ovo izgleda toliko izvrsno, jedva čekam. Videli ste kratak recap ove nedelje, čisto da bacim jedan rezime na sve, pa idemo redom. Što se tiče treninga, išao sam 5 puta, tako da tu sam ga iskidao. Što se tiče samog stomaka, radio sam ga 2 put nedeljno, to jest 2 put u nedelji kao po planu, tako da i tu sam ga iskidao.
Što se tiče ishrane, vidjeli ste u recapu da sam pojao jednu lepinju koju možda nisam trebao. Nema tu izgovora, takva je bila situacija šta da se radi. Uklopio sam u makro, tako da nije strašno tiče samih kalorija. Bio sam tamo gdje trebam, tako da je ishrana skoro savršena. Što se tiče koraka, možete vidjeti negdje ovdje, ali u suštini imao sam dan ili dva gdje nisam baš ispunio 10k, ali sa druge strane imao sam neke dane gdje sam se aktivno potrudio da prođe mnogo jače od 10k, čisto da bi eto na neki način nadoknadio što sam uradio i sa kardijom, jer sam išao 4, a ne 5 puta, ali sam također 2 puta išao po 45 minuta. Napolju grmi, apsolutna ludnica, ali mi idemo dalje. I nešto što je mnogo vas čekalo, a to je samo merenje da vidimo dok smo stigli, i kao što možete da vidite ovdje, stigao sam na 101 kilu. Tako da, skinuo sam 2 kile, jako sam srećen i zadovoljan sa tim, iako je više nego što sam planirao za čak 1 kilu. Ali, i dalje planiram da ostanem na isto kalorije. Znači ti se pitati, ok, možda malo ideš prebrzo. Na početku, prve 2-3-4 nedelje, skidanje kila će biti lagano. Biće tu i dosta vode koje skidam. I također ono što je meni jako bitno je kako se ja osjećam. Da li gubim snagu, trenutno se osjećam predobro, kardio mi je sve lakše i lakše u teretani, čak obaram neke PR-ove, tako da dobijam snagu, a ne gubim je, tako da osjećam kao da mi je i više nego dovoljno hrane. Tako da, za sada, za sljedeću nedjelju, ostaću na 2200. Jako bitna stvar također, jeste da sljedeće nedelje, sljedeća epizoda će biti fokusirana na samu ishranu, tako da ćete dobiti jedan onako, od kad ustanem do kad legnem da spavam, šta jedem, možda ćemo kuvati Klara i ja, pokazat ću vam recept neki šta god. I također, kao što znate ako gledate moj stream, imam imali problem s ramenom, tako da i to bi trebao da rešim, pa ćemo možda pokazati i kako je to prošlo. A sad, idemo neka pitanja koje ste vi meni postavili. Prvo pitanje jeste od Montanje koji je pitao kako sam ja računao moje kalorije i kako ih brojim. Prvu stvar sam napomenuo u prethodnom videu, tako da možete pogledati formulu od Jeffa Nipparda, imat ćete link opet ispod. A druga stvar kako mi brojimo kalorije, to je Klara i ja, mi koristimo Keep It Fit internet stranicu. Tako da ukucate Keep It Fit na Google, ukucate šta jedete, to vam da kalorije, onda ubacimo to u Excel tabelu. Postoje i aplikacije, postoje ako se ne varam i MyFitnessPal i Stupid Simple Makro, imate milion aplikacija za praćenje kalorija, u suštini imate i neke fore da skenirate barkod, imate fore da vi ručno unesete, ali imate bezbroj besplatnih aplikacija, tako da samo nađite koje god vama više odgovara i to koristite. Drugo pitanje za ovaj klip jeste nešto što me nonstop pitaju ljudi na streamu, i to je nikad nisam išao u teretanu, glupo mi je, svi će da me gledaju. I ovo sam stvarno htio da napomenem u ovom klipu, iz prostog razloga što je nevjerovatno koliko se ovo pitanje pojavljuje. Verujte mi, niko neće da obraća pažnju na vas u teretani, osim ako, ne znam, ne pustite desingericu na maksi, počnete pevati naglas. Tako da, idite u teretanu, nemojte se uopšte plašiti, svi ljudi tamo, većina ljudi tamo će vam apsolutno pomoći šta god vam treba, i verujte mi, tamo svako dođe da unapredi sebe, da postane bolja verzija sebe, tako da niko vam neće suditi jer ste mnogo mršavi ili ste mnogo krupni ili šta god, tako da što se toga tiče stvarno nemojte ništa se brinete, teretana je bukvalno prelepo mjesto gdje se svi međusobno podržavaju. To je bilo to za ovaj video, ovaj prvi video sam želeo da bude samo recap nedelje da vidite kako to izgleda kada od neke motivacije pravite disciplinu. Ova nedelja, sljedeća nedelja, ona tamo će vjerojatno biti lagane, što dalje idem u kat bit će mi teže i toga sam svestan, tako da za sada osjećam se prejako, osjećam se odlično, sve mi je manje više lagano, vidjet ćemo kako će biti za neku nedelju, ali jako, jako bitna stvar. Također, ako niste na mom Discordu, tu imamo fitness kanal, tako da ako vam išta treba, slobodno pitajte. Također, pišite dole u komentarima kada imate neku specifičnu situaciju, kao i uvek, ako vam se ovo svidjelo, bacite jedan like, podijelite klip i sabujte se na kanal ako ste novi, a mi se vidimo sljedeće nedelje gdje pričamo mnogo detaljnije o mojoj ishrani. Ćao!